Drago mi je što vas vidim. Koliko je vama drago ili ne, ne znam, ali to nam nije trenutno ni bitno. Bitni su gledalci, bitne su sve one udarne teme u Beloj kući. Tu smo, moja koleginica i ja, da ih večeras raskrinkamo i da dođemo do nekih odgovora. Pa da ne bih dužio previše, pozdravit ću na samom početku večeri Dalilu i želim da je vidim. Dobro veče, Darko. Dobro veče, Dalila. Kako si? Dobro sam, odlično. Spremna da govoriš samo istinu i ništa osim istine? Samo istinu. Dobro, dogovorili smo se. Dalila, danas si imala ozbiljnu svađu sa Dejanom, kao i u ostalom i prethodnih dana i večeri. Jedna rečenica je baš privukla pažnju. Interesuje me, da li si očekivala od svog muža da ti kaže ti ne vodiš ljubav, ti se trljaš i naskačeš? Iskreno, to nisam ni čula da je rekao. Kako nisi čula? Ja sam samo pitala Đedovića. Ti si mu odgovorila. On je rekao da je to... To je što sam ja čuo. I onda je on rekao da si sa njim vodila ljubav, a da sada to ne činiš, nego naskačeš i trljaš se. Mislim da je bilo u pitanju kao nešto, možeš se j kao ovdje. Ja sam rekla ja se ne j, ja vodim ljubav. A onda je on rekao, valjda, pa koliko sam... Kako si rekao u stvari? Evo, može i Dejan da ustane odmah pa da suočimo vaše mišljenje. Da, kaže, kako je Đedović, kaže, rekao, naskačeš i trljaš se, tako da. Nek ustane i Dejan. Dejane, dobroveče i tebi. Dobroveče, Darko. I svima u studiju i gledalcima. Kako si ti, Dejane? O, dobro sam. Ne znam ni kako sam, ali eto. Mislim da sam dobro sad. Dobro, to je kod tebe promenljiva kategorija. Vidjet ćemo tokom večeri kako će se sve to odvijeti. Ajde, evo, objasni nama i Dalili, šta si mislio po tim da Dalila ne vodi ljubav, nego se trlja i naskače? Od koga si, šta si čuo i šta je ono što ti vidiš kada je vidiš sa Filipom? Pa ne mogu da se setim, to je bila rasprava i onda ona nešto komentarisala, tek ćete vidjeti. Kad ja budem naskočila, vidjet ćete, tako je nešto krenulo. Pa sam ja rekao, da se suzdržavaju nešto mene, bla, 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 tako u tom fazonu je bilo. Uglavnom, ne mogu da se setim. Ali to ono što sam čuo, Đedović je nešto raspravljao, pa meni rekao ti si trebao, ne znam šta, ne sad, kad je već počela da se trlja i da naskače. Tako da sam ja to negde, ono, kroz raspravu, ono što sam čuo, to sam negde i ubacio u, ono, sklopio neku rečenicu. Dalila, da li te povredilo to kao ženu da takve reči čuješ baš od Dejana? Uzmeli su obzir da je Dejan taj koji se držao stava da od njega nećeš dobijati, da kažem, takve možda vulgarne ili provocirajuće reči, epitete. Darko, bilo je tu još situacija koje mene iznenađuju, ali opet kažem, s obzirom na to šta sam uradila, još uvijek je blag, ali mislim da neće moći dugo izdržati, da ću ja tu tek da dobijam uvrede na koje sam spremna. Naravno, ne samo od strane njega, nego od svih ljudi koji se trenutno suzdržavaju da me vređaju i tu su, znaš, kao, čao, kako si, jesi dobro? A u stvari uopšte ne misle tako. Ali kažem ti, spremna sam na sve. Naravno da me iznenađuju mnoge stvari, glupo bi bilo da kažem da me ne iznenađuje, da sam to očekivala, ali opet kažem, to nije ništa naspram onog što očekujem. A šta očekuješ? On je rekao, možeš se j što se mene tiče, i onda sam ja samo rekla, ja se ne j, ja vodim ljubav, e onda se on nadovezao sa tom Đedovićevom rečenicom koju je navodno čuo od njega, tako da to je to. Zato što je nešto bilo komentarisanje kao naskačete ovako, onako, ja sam rekla, još niste vidjeli kako ja naskačem. Tako je bilo u toj raspravi. Dejan je čak rekao, može Dejan da ustaneš sa vreme, pa ćemo, mislim da stojiš, pa ćemo razgovarati svi u krug, što se kaže. Dejan, ti si čak rekao da sad i da vidiš Filipovu i Dalilinu akciju na sred stola, da to tebe uopšte ne bi tangiralo, niti bi te to dotaklo na neki način. Da li misliš da ti je, evo prvo pitanje, da li misliš da ti je iko poverovao u to što govoriš i interesuje me naravno Dalilino mišljenje. Šta ona misli o tim Dejanovim rečima, tvojim rečima? Pa ne znam da li mi je neko poverovao ili ne, ali to je... Postoji meni psihički trenuci kada pričam nešto, to je stvarno tako i to se sam da ja smijem u non stop. Ali onda međutim, negde osjećam se loše pa mi bude loše, znaš. Nekako to je ono što mi krene u grudima. Tako da, kada sam psihički raspoložen i ono, kad sam samom sebi dao gas, ne interesuje me ništa, zato što šta još može da se vidi, mislim sve što očekuje, razumeš.
Ne mogu, ja već mesec i po dana. Ti misliš da je Dalila sada spremna na sve i da od nje možeš da očekuješ ono što ranije ni u ludilu nisi mogao? Da, mislim, ja, ono, kako ide sve, ovaj, hronološki, od početka nisam pola stvari očekivao. Pa su se dešavale sve neke više i više stvari što sam vidio itd. itd. Tako da, ono, sigurno će doći do toga, ono, level max, kad ne mogu više niti ja da žalim i patim, niti ona može da se uzdržava, kao što je bila rekla, svoje strasti. A ko je taj level max koji Dalila može tebi da priredi posle svega? Pa ne znam što ona meni može da priredi. Specifična je kao osoba, zna da podbode, zna da iritira na specifičan način koji uglavnom mene iznervira, ali nisam hteo nijednom da pokažem ovde koji je da ne bi to nastavilo. Zato što videla bi. Ali postoje situacije gde, na primjer, juče kada su imali raspravu, ona kaže, zahvali se ovom momku ovde da nije njega kao, ja bi te vređala, kao, ali on mi je rekao da te ja ne vređam. I pazio, ja sad seo, čekaj, tebi treba neko od mesec dana poznanstva da kaže da ti ne vređaš mene, muža, bivšeg, koji ti ništa nije uradio time. Znači, ti usrala i brak, i odnos, i sve moguće što se tiče nas, i na kraju ti još imaš neke uvrede za mene. Izvini, zbog čega? A nećeš da me vređaš zato što je on rekao da me ne vređa. I onda ja sedem, razmišljam, ne kapiram ništa, razumeš, šta je u toj glavi, što bi mene neko vređao? I onda ja sedem ovde i osjećam se glupavo, i onda hoću da odgovorim na raspravu, neću, jer znam da hoće da se svađa. Prvo, vređaj me, jadan si, ovakav si, bla, bla, onda dođe nešto fino, pa onda kao, vidjet ćete kad on mene bude vređao. Mislim, ja te neću nijednom uvrediti ukoliko ne bude bilo potrebe za tim i suzdržavat ću se maksimalno. Zato izbegavam neke rasprave i ti bilo šta pokušavam. Mogu ja, Darko? Pokušavam na finjaka sve to. Ja se ne suzdržavam ovdje što se tiče mog ponašanja prema njemu i to što je rekao za Filipa. Filip je mene zamolio da ja njega ne vređam kao što on rekao sada, ali nije to vređanje, nego da mi ne izliču te neke uvrede koje sam spremna da izustim kada spomeni neke stvari koje su meni bolna tema i gdje se dešava to, gdje sam ja eto opet pogriješila jer sam juče u par navrata zatražila zaštitu njegovu na neki način. Ne znam, pogubila sam se bila. U tom trenutku sam se osjetila nekako sama da stojim tamo. Filip je čutao, čutao on. Znaš, i onda sam obratila se njemu, ne znam nijak kako, valjda nemam pojma. I rekla sam, jel moguće da ti ovo nećeš da odbraniš? Jer je Miljana iznijela tu neke stvari koje nisu istinite i nisu tačne. I posle toga je on kao, evo, odbranit ću te i ovaj put, ali nemoj više očekivati od mene. A prije toga sam ja Matoroj, kad se to sve izdešavalo, rekla u ekonomskom dvorištu da ne znam ni zašto sam zatražila u tom trenutku njegovu odbranu, jer sam uradila to što sam uradila. Ali eto, ponio me trenutak jednostavno. A isto tako me ponese neka trenutak kad on ustane tu da priča neke stvari, ono, kako ja ti kažem, da pravi te priče, da me poredi, ne znam, sa automobilima, motorima, znaš, ono, kad sklapa neku svoju tu priču. To je bilo možda pre. Gdje se ne obraća, ne obraća se direktno meni, nego kao kroz, eto, kao što je bilo za tu Loznicu i tako te neke stvari. Napravi tu neku priču kroz koju provuče i mene i Filipa. E, Darko, da ti odgovorim, znam to. I samo da završim I konstantno mi govori, na primjer, gdje sam ja imala okršaj s njim kad je on meni rekao da ću ja biti obezglavljena u ovom odnosu i da ću biti u kanalu, gdje sam ja njemu rekla, pazi da ti ne budeš obezglavljen. A Filip je shvatio da ja njemu kao prijetim na neki način, a nije čuo da je on prethodno meni rekao da ću ja biti obezglavljena u ovom odnosu. Kao što i danas isto rekao neku rečenicu, ne mogu sad tačno da se sjetim, da mi neće vječno nešto, neće ti vječno potrajati, nešto tako je bilo. I onda kad sam ja rekla, to misliš na odnos, on je kao rekao, ne, ja sam rekao kao na srce. A ne, ako ste gledali, pokazivao sam. A tako ti, da, na srce. Na srce je kao pokazano ću ja vječno. Znam, gledao sam to. Da, tako da ne znam, stvarno, ja kažem, ja imam mnogo čudne reakcije i mnogo čudno se ponašam u tim situacijama, jer kažem ti, nisam dolazila... Da, ću vam samo reći da je potpuno normalno kada se potegne neka tema za crnim stolom ili neko pitanje na koje treba da se odgovori, a vezano je za vaš život, vaš brak, da je sasvim normalno da ti od Dejana potražiš neke odgovore i da Dejan iste te neke odgovore potraži od tebe. Mislim, normalno je da se oko tih nekih stvari iskomunicirate, da raspravite i tako dalje. A kako komentarišeš to što Dejan stalno priča kada ti
odustaneš kada imaš neko izlaganje koje se njemu ne dopada, kada ti kaže ajde, ajde idemo, amo vi, šarage, ti si za to? Ma ja, on je rekao isto tu noć kao završit ćeš u šaragama kao u autobusu, šta ti ja smetam? I onda sam ja rekla, pa dobro, ako smo mi u šaragama u autobusu, mi kad vozimo taj autobus, ti nam se nađeš na putu, mi te zgazimo i budemo tužni. Zato nemoj da se nalaziš na putu, da te ne bi zgazili, jer nam ti kvariš sreću na neki način sa tim ponašanjem. Ali dobro, to je bilo prije. Što se sada tiče ove situacije, neka njega ovako, bolje mu je da bude ovakav. Ali naravno, ja kad krenu te riječi iz mene da izlaze, Filip me zaustavi i kažem ti drugačije bih reagovala, to je Đedović najbolje objasnio. Da ne možeš mene da sputavaš na neki način, ako ja imam potrebu u tom trenutku da se posvađam, ja ću se posvađati. Mislim, šta su riječi naspram djela? Ništa. Tako da, ali eto, ajde, potrudit ću se na neki način da ga poštedim toga koliko bude mogla. Filipu sam običala da ću ga ispoštovati sa te strane. Mada je on i danas opet pokušao indirektno da podbode Filipa u odnosu sa Demirom, pa se posle ispravio kad je ustao tu da se izvini. E, ajde da raspravimo i to. Eto, Dejan, naravno, da se uključi u komunikaciju, zapravo oboje. Kako da shvatimo to? Vidim da su zadrugari onako prilično bili šokirani i da su ti to Dejane i zamerili. Kako je moguće da ti skačeš na cara zbog Demira, a kada je trebalo da skačeš i da se boriš za svoju ženu i kada je taj Filip car javno ustao i rekao Dalila je najlepša, zgodnija, sviđa mi se, zaljubljena sam u nju i ništa me ne interesuje, tad si ćutao i bio si povučen i čak si rekao to je njihova tema, a mene se to ne tiče, ja nemam ništa s tim, vi to rešite kako znate i umete. A ovde skačeš na Filip. Zato što je njemu uvijek u životu potreban jedan Đedović da ga osvijesti šta priča i kako se ponaša u nekim situacijama, tako da ga Đedović danas osvijestio vezano za to što je on skočio da odbrani kao Demira, kojeg je do juče isto pljuvao dok smo bili zajedno. Tako da kažem ti, Marko Đedović je njega osvijestio i rekao mu upravo tu rečenicu koju si ti rekao. Gdje si bio da skočiš kad je izjavio to što je izjavio? Ali dobro, šta ćeš? Bio sam u zabludi. Da počnem ovako. Prvo ću da počnem od početka da ne bi mi pobegle teme i reči. I ona je govorila da mene voli pa me više ne voli itd. itd. Mnoge stvari su ovde rečene, pa što ne bi možda, ja govorim da neću uvrediti, ali možda ću uvrediti na neki način, ne znam, ne mogu, ne znam, ne gledam u budućnost. Ja nisam rekla da te ne volim, volim te kao čovjek. I ne volim da gledam u budućnost. I uvijek ću ti pomoći što god da bude. Što se tiče tih reakcija gde ona tražila mene, ja kada sam pričao priču o Loznici, ta Loznica nije bila bazirana na jednoj stvari, nego na milion stvari, kao ono što sam rekao ko je bio u kući. A u kući su bili ljudi koji su trenutno povređeni i koji su bili spomenuti od strane Miljane. Da li su to moji, njeni, da li je to Teddy, komšija, nebitno ko. Znači, priča nje, ta je imala podsticanje na sve stvari koje se mogu dogoditi ako pređe granicu. Ona je granicu prešla. Ne mogu ja da odgovorim. Ja kad sam pokušao da te zaustavim i da ti lepo objasnim neke stvari, ti tad nisi upijala. Joj, mene ova Darko priča stvarno ne zanima. Ja sam ovo odslušala jednom u spavaćoj sobi i ne znam ni tada zašto sam odslušala do kraja. Evo, ni dan danas mi nije bilo jasno. Nema veze. Zašto odmah nisam ustala i rekla, jaj, prestani, molim te, sa tom pričom. Evo, meni je sad lakše što sam ispričao i neka sam ispričao. Aj malo tiše, molim. Ja sam time pokušao da dam do znanja ko će biti uvređen, a ona traži da ja odbranim sa to. Da, ali Dene, ovde ne govorimo o Loznici, konkretno o toj priči, nego ovde govorimo o tome... Ne čujemo te, Darko, ništa te ne čujemo. Ajde samo za drugari, neka se utišaju, molim vas. Dakle, ovde konkretno govorimo, pitanje je kristalno jasno. Dakle, skočio si na cara zbog Demira i njihovog sukoba, koji su tebe... Dobro, ja ti odgovaram samo na ovo što je bilo malo pre, puno ona priča, nisam ja imao prilike da ti odgovorim, da mi ne bi otišlo to... Slobodno su baciti u reš, dakle, možemo da vodimo komunikaciju tako da bismo zadovoljili obe strane. Na trenutak sam stvarno isključio se skroz od svega toga što se dešava i onda odreagovao sam tako kad je bilo ono bačeno flaša i to posle, znam da će se i pomiriti itd. Uglavnom, ne mešam se, nego sam tako mahinalno odreagovao. Sačekaj, dobro, ajde, ne moram. Posle sam samog sebe shvatio da sam pogrešio i posle mi Đedović me napušio. I jeste ispalo to pogrešno sa moje strane. Đedović probudio svijest. Da nije Đedovića, drugačije bi bilo. U suštini, i tebi su probudili svijest. Meni je Filip probudio svijest. U suštini, što se tiče... Da, divno. U suštini, što se tiče drugih stvari, toga što je dešavalo... Ja sam imao poverenje u nju. Ja sam mesec i po dana ćutao nekim stvarima. Ja, Dene, ja te razumem, ja razumem da imaš... Ja da sam ustao tada i rekao njoj, kao što sam jednom rekao na krevetu, kada je on njoj rekao da je zaljubljen, kada mi je prišla na krevet. Ja sam znao da se ona neće odvojiti, ja sam rekao, pazi šta radiš, nemoj da dozvoljavaš to, to i to, odmakni se. Ne možeš naglo zato što će reći da si zaljubljen. Ona je tad meni govorila da nije zaljubljena, iako je tad bila zaljubljena. Pa nisam baš, ali dobro. Ona je meni tad govorila da nije zaljubljena. Ja sam u dubini duše osjetio se tu mnogo više dešava. Ja da sam njoj rekao tada, naglas, ovako sad kao što pričam,
to, to i to. Ja znam da ona ne bi to ispoštovala, odmah bi bila odsečena na pola. I ja sam svaki put, svaku noć čekao trenutak da je pitam, da je pogledam, da joj kažem. To je bilo milijardu stvari. I ovde kad se šminkala, kada je sela ciljano i gledala u njega dok je on bio nominovan, subota je bila, šminkala se ovde i sela da gleda, zato što sam čuo da je on nekom rekao da bi mogao da je gleda satima dok se šminka, bla, bla, bla. Došla, uzela kofere sa kreveta, sela ovde sa šminkom, krenula se, gledala ka tamo. I ja joj dođem i kažem, jesi ti to namerno došla ovde? Jel postoji nešto između vas da ja ne znam? A on leži na krevetu i kaže, kako je rekao... Mi tad nismo ni pričali kad je to bilo. Ne, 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 on je ležao tamo na krevetu, dobacio nešto... Ne, nismo razgovarali tu noć uopšte. Uglavnom kad kao... Kad je meni, ne, o... ni Anđela, Magdalena pravila oni ne, šest... Ne, ne, pričala petenica. Si očima. Uglavnom pričala kojim si očima. Kojim očima nismo... Ma što se da te pravdam u stvari? Onda, druga stvar, gde je bilo ono slaganje kada je slagala Jorgan i ono šta je bilo tamo u izolaciji kada sam prokomentarisao. Ja dođem njoj šapnem, a ona namerno napravi priču. Onda sam shvatio, skontao šta ona radi, da mene ubacaju neki svoj šablon, sebe, i predstavlja njemu, razumeš, a i mene ubacuje tu negde kako ja nju napadam, kako je ono, a onda meni kaže, reci istinu, a ja zna da ja neću reći šta vidim i šta primećujem, da ne bi bilo oskrnavljena. Međutim, kada su krenule stvari da se dešavaju mnogo gore, gde su ovde bile neke ljubomorne scene, gde ga je kolenom dodirivala, evo, bila je tu Sandra, kada sam ja njoj rekao, seli preko puta mene, on naslonio nogu, ja joj kažem, ona kao, ti si nenormalan, šta lupaš gluposti, šta ti hoćeš od mene da napraviš, bla, bla, bla. Onda ljubomorne scene neke koje su ovde bile, kad on dođe, zagrli Deniz, kao, Deniz, da ti trebaš ta para, onda ona zagrli Luksa, kao, ima tvoja prijateljica puno ovde. Ja to sve vidim. Bože, sačuvaj. Ja tu ništa ne kažem. A ti si sve vreme dobio pitanja. Ne, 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 ja govorim. On se vraća sad ja dobio pitanja da li sam ja njoj verovao i gde ja njoj nisam komentarisao taj odnos koji se dešavao, nisam usto rekao njemu to, to, to i to. Zato što sam ja u nju verovao. Razumeš? Ja nisam, ja ne, njoj će svaki ovde drugi treći da kaže da je zaljubljen, da je lepa i to do... A kako si verovao ako si sam sada rekao da si sve vreme video i ako nisi govorio? Zato što mi je...